Znači, glavom. Vidiš drvo, okreni se, pogledaj malo ga, dođi ovdje, Uroša. Mali maše glavom, plešem i guzicom. Okrenut, plešem i guzicom. Uroše! Ej! Ej, reci mi! Ej! Jaja! Što se ložiš na mene? Čujem, čale, vidi kraj! Šta si, šta si čuo? Degeneriku jedan? Šta si ti čuo? Degeneriku jedan? A šta si ti čuo? Degeneriku jedan? On je rekao, zadate drve vam se javilo, čale, napalo! A šta si, dođi ti, a dođi ti kod mene, molim! Ona je dođi ti kod mene! Dođi, ej! Spremna je na sve! Zamisli, imaš dete kući, 35 godina! Mama ti je spremna na sve! Ja ću ti pokažem da ti je mama spremna na sve! Mama ti je spremna na sve! I mačarica muškarcima! Paneli, deti je dostojanstvo! Muškarcina! Mi treba sad direkt u venu! Jel' Anjeli? Nemo da mi pa što je zabranjeno. Nikada više, ni takve ljubavi, ni takve izdaje, srce, drvo, ajde pusti nam neku pjesmu. Ajmo ispod trena, trema, možeš nam drvo pusti pjesmu, da opešemo ples. Ajde, ajde, daj vino, idemo da plešemo ples. Čekaj, dozom pivo, snim. Drvo, molim te, da nam pustiš pjesmu. Jer ljudi misle ovdje da je neki zadatak. Vi mislite šta hoćete, ali ja i Uroš se volimo. Tako da idemo da plešemo i da pjevamo. Pusti nam neku pjesmu ovdje, može neka klapa, može neka... Ej! Može neka vesela. Dođi, idemo da plešemo. Neka mali misli da je zadatak. On je uvijek dobio. Šta ćemo kad je budolac, misli da je zadatak. Dođi. Drvo, može ovdje pjesma? Šta ovdje? A da plešemo. Ja želim da plešem s tobom. Ne, tražit ću ja pesmu ovom. Ne, ovdje želim da plešem s tobom. Nikada više, ni takve ljubi.